Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu pokazat ću vam nešto novo što smo dobili iz Mirnoveca. Zvoni mi telefon danas. Šta je, kako je, vidim broj neki čudan. Isti broj, dugačak, osmice, valjda 5-6 osmice, ne znam. Rekao, ovo je nešto, neko ko ima specijalan broj. Brza pošta. Ljudi, brza pošta, kao imamo 100 kilograma paketa za tebe, paket od 100 kila. Figao 100 kila, rekao šta je to, neko cirkular me neko poslao, šta mi je poslao, dakle znam, blokovi. Rekao, dobra, ajde pogledamo, odem ja, brate, Mirnovec, brate. Direkt, znači pričali smo nešto s direktorom, video je da pravimo petarde i da nam treba barut. I ljudi, stiglo je nenormalna količina pirotehnike. Ima dosta oštećena, a ima i neoštećena. Evo ljudi, sad ću detaljno da vam pokažem sve što nam je ostalo od prošli put i sad što smo sve novo dobili, da vidite pirotehnika metar, cela soba u visinu od metar, brate. Sad će vidjeti. Evo ljudi, šta ima ovdje. Znači sad ja moram to da otkopam. Evo ovo je ovdje, znači za barut, to je oštećeno, to mora se cedi barut odatle. Ima tu dosta velika dubina. To je uglavnom sve isto. Mislim, ja niste pregledao uopće šta smo sve dobili, brate. Ali ima dosta. Nebitno. Idemo dalje. Pogledajte ljudi ovo. Silveri, brate. Silveri ima, znači ovdje ima sigurno 25-30 kutije. Gledajte. Znači sve su to, znači, neoštećene. Iako su oštećene kutije malo, bitno da je unutra kesa dobra. Znači ima kesa, zatvorena kesa, nije pocepana, znači mora da su dobri. Znači, to je, znači od ovih silvera. Sad ovdje ima neke rakete, sad ne znam šta njima fali. Vjerojatno ništa, vjerojatno su ispravne. Evo još. Sad ne znam koliko vi vidite, ne mogu da snimam i u isto vrijeme da pokazujem, brate, nezgodno mi. Evo tu imamo rakete bez drvce, ima fitilj, samo staviš drvce i rakete dobra. Gledaj ima dalmatinke ove, gledaj koliko rakete na dno. Au brate, ja ovo ne mogu sve da vam pokažem, nema šanse. Ništa, sutra moramo da radimo detaljan pregled, da vidimo šta tako sve ima, da isklasiramo mi to, brate. Gledaj raketa, brate. Vidim, mnogo ladno, zato sam zadihan, brate, minus 5-6-7, ne znam koliko je, znači mnogo ladno. Znači show, gledaj, sad će bude rkanje, brate. Aj jebi, gledaj koliko raketa, brate. Jao, šta će ovo bude show, brate. Ovo nismo imali, ne znam šta je raketa. Raketa, dobro, to je ta kutija. Pogledajte ovamo. Ovo ne znam odakle. Box, tip top. Evo ga ne. Fontane, imamo 7-8 komada. Otvoreni poklopci, ali vjerojatno rade. Samo što su vjerojatno se raspakovale. Ali mi ćemo to malo da modifikujemo i da prepravimo, da popravimo. Idemo dalje. Nema više mjesta u magazin, brate. Čekaj, prvo da vam pokažemo. Gle vulkani, brate. Gle vulkani. Svi ovi ćemo odjednom da zapalimo, to 100%. Znači to su ovi... Ko su se uvre, Godzilla. Koliko ima? 2, 4, 5, 7, 8, 10 i ovdje ima još 15 komada, brate. 15 Godzilla. 16 u stvari, jedna se bila zatrpala, nema veze. Gledaj, show, šta je ovo? Buksić neki dobro mali, gledaj future. Lili, gled pa raketa ispod, brate! Šta je to jerija? Ovo rođače. Ej, jebi ga oko puklu skroz. Jao, lom napad, nema veze. Polomilo se, brate. Nema veze. Gledaj raketa šta su. Jao, tače. Kako ćemo mi da ovo pravimo neke, brate, da improvizujemo nešto. Raketa ih ima jedno 200-300 komada. Ima ih ispravne. Sad ćemo mi to sve popravimo. Napravimo samo drvce, brate, gdje fale drvce, gdje rakete, okej. Rokamo, brate, pravimo 500 komada da se palimo jednom. Jao. Ovo je inače stara pirotehnika, šokovi se onda ispod. Tako, to je na Saturnu, imamo 10 komada danas i njih ćemo da radimo. Boksovi ima još. I tako da. Idemo na drugi deo. Ovdje ima, ček sad sam pa zatrpao.
Če da vratimo ovo gdje je bilo. Ovo neka. Da vidimo ovdje šta sve ima, ali ovo nema šanse da otkopamo, brate. Moraju ovo da prebacimo. Aj polako da otkupujemo. Veliki bang. Dobro je. Veliki veng. Gledajte ovi rimske sveće koliko ima. Ovo je kandela, izgleda, ništa njima ne fali, dobre su. Evo još jedan bang. Dobro, imamo ovdje još 10-15 kutije bangovi. Njih da ostavimo ovo. Gledaj ovaj mali koliko ima. Ima mnogo, vrate, lele. Pa šta će ovo bude rokanje, meni se sasnije, vrate. Ovo. 10 komada, 15, dobro, ovi su malo buđevi. Ali to ćemo da odbacimo. Iščerupamo samo barut, samo njemu ništa ne fali. Problemi su uglavnom fitilji, ugasi se, vrate, kad su petarde oštećene. To jest vatrometi. Kad su oštećeni, tad se se ugasi fitilj. Inače, ako izgori ceo fitilj, puca s 100%. Pogledaj pa ovo koliko ima, 500 komada. Evo ovo ko sad iskopa. Novo ima, brate, ne može se iskopa. Nenormalne stvari, brate. Ne, ja više da izbacujem. Pogledajte vi to, ljudi. Gledajte količina. Hajde malo da kopnemo i ovdje. Ovo su rakete, brate, gledaj. I drvca i rakete i sve živo. Gledaj rakete, ljudi, gledaj. Gledaj, u raketice ništa da ne fali kao nova. Kao nova rocketica. Rokneš, brate, u zemlju i rokaš. Rokneš i rokaš. Ljudi, to je to. Detaljno ćemo možda snimimo nešto drugo, sve detaljno da snimimo. Sutra ćemo krenemo opet aktivnije da rokamo, vrate, gledaj, sad šta, ne znam ja šta sve imamo, to nemam pojma, nema mjesto, ovo mora pomerimo gdje što mi smeta, da možemo lepo to da poređemo, gledajte ljudi, tako lično šta je. Nenormalne stvari, ljudi, znači, idemo da rokamo. Ove rakete vrlo ćemo pravimo rafalineke da ih rokamo sve odjednom, brate, nešto će vidimo. Uglavnom baruti ćemo dosta, jer može se povaditi na ovom brutu. I to je to, ljudi, hvala što ste gledali, subscribe se na kanal i vidimo se u novom klipu, ćao.